Dakle, već neko vreme si u Beogradu. Otkri nam za početak kako se osjećaš i fali li ti američki način života? Pa zapravo ne fali mi, ali nekako ja sam uspela da napravim tu pravu meru življenja malo u Srbiji, malo u Beogradu, malo u Los Angelesu, malo u Njujorku. Tako da s tom nekom pravom merom, kada uspijem da organizujem život, da provedem 2 ili 3 meseca u Njujorku, 2-3 meseca u Los Angelesu, pa 2-3 meseca u Beogradu, pa opet obrnem taj krug, nekako mi onda, to je prava mera da mi nikada ništa ne nedostaje ni iz jedne od tih metropola. Osim što uživaš svaki put kad si u Beogradu, primetio sam da uživaš i u domaćim srpskim jelima, ali da isto tako paziš gde jedeš i otkuda kupuješ namirnice, jesam li u pravu? Apsolutno, zato što sam vrlo veliki pristalica zdrave ishrane i zdravog načina života. S obzirom da sam se ja ovako zašla u neke malo ozbiljnije godine, možda i nisu ozbiljnije, meni su ozbiljnije, onda se trudim da živim zdravo i da se hranim zdravo, da nabavljam hranu iz organskog uzgoja, da pijem alkohol vrlo retko, ne pušim, ponekad zapalim. I to sve zapravo u nekim godinama, negdje posle 30. sav loš način života i loše navike vam se vide na licu. Da li je teško imati idealnu težinu kad znamo da snimanja serija i filmova traju po cele dane i veoma je nezgodno hraniti se u vreme koje želimo i sa hranom koju bi hteli? Pa to nije lako, ali ja mislim da je sve stvar neke dobre organizacije i uvijek se sama potrudim za te neke svoje obroke koje želim da imam. Ja čak i sama kuvam, uveče nekad pripremim sebi hranu pa je nosim na snimanje da bi izbjegla ishranu koja mi ne odgovara. Hrišćanka sam i postim sve hrišćanske postove, tako da u tom periodu baš izbjegavam. Poznato je da je dobra ishrana ključ lepote. Da li je tako i kod tebe? Ili možda svoju kožu neguješ nekim skupim tretmanima? Ja nisam pristalica velika anti-aginga, ali eto moj doktor Dejan Antonić. On je umetnik u tome zapravo da mi spreči starenje, ima tačnu meru, zato i sarađujem s njim već godinama. I pomalo se doterujemo i eto, to je neki art of aging koji zapravo pokušavamo zajedno da postignemo i mislim da nam dobro ide, s obzirom da i neki mali u domenu estetske dermatologije zahvati na meni, mislim da nisu primetni i nisu zapravo oštetili taj deo mog lica da ja ne mogu da radim, a to mi je zapravo u mom poslu to nije ni dozvoljeno. Da li si možda u Americi isprobala neki neobičan tretman lepote? Evo, poznato, čitao sam neki dan kako je Sandra Bullock ide na tretmane za lice, čiji glavni sastojak je prepuci korejske novorođenčadi. Nisam upotrebljavala te neke novije metode. Ja moram da kažem isto da jedino od tih metoda koje sam, to je neka vrsta mezoterapije koju sam radila, to sam radila i tamo, radim i ovdje kod moje Eme. Nešto što se zove kao, što je nekada bio miolift, to je znači ta neka stimulacija nekim strujicama, to sam počela da radim još pre 10 godina, pa povremeno, znači to je ono što radi na tonusu lica. Kakvu kozmetiku svakodnevno koristiš? Iskreno menjam stalnu vrstu kozmetike, ali volim Japance, oni su mi nekako se pokazali kao najbolja, ponekad i najskuplja kozmetika, ali najviše prijaju u mojoj koži. Gotovo svaka žena bori se sa celulitom. Otkri nam kako ga ti uništavaš, vežbom, masažom ili možda nekim modernim tretmanom za njegovu eliminaciju? Ja mislim da je najbolji sistem uništavanja celulita, to jest da se on ni ne pojavi, način ishrane. Znači, gazirane stvari, ne uzimam Coca-Colu, vrlo retko pijem, šećere sam izbacila. Moja mama je bila savezni sanitarni inspektor i ona je mene od malih nogu zapravo učila i vaspitavala u tom duhu zdrave ishrane, da se ne jedu proizvodi koji su puni aditiva i konzervansa. Tako da u tom stilu suhomesnate proizvode skoro da sam sasvim izbacila i zapravo eto, samo tim načinom ishrane i svakodnevnim treningom, trudim se da bude svakodnevni, sam uspela da se izborim sa celulitom. Koliko ti je lepota pomogla, a koliko odmogla u tvom poslu? Pa, eto, ja sam sasvim sigurna da mi je na samom početku karijere i obično puno pomogla i ne bi se žalila na to. I to je zapravo još jedan dodatni dar od Boga. I zaista bi bilo pretenciozno i ružno s moje strane da ističem negativne
stran eto, te moje lepote, ali sigurno da me na neki način ograničila zato što je ono što je bilo uobičajeno nekada u jugoslovenskom filmu, a danas i u srpskom, možda i hrvatskom filmu, jeste da žena koja je napaćena nekako po pravilu baš i nije lepa. I onda mi je možda lepota me sprečila da dobijem neke velike dramske uloge. Kakav je tvoj stav o estetskoj hirurgiji i da li bi se ikad podvrgla nekom zahvatu? Već sam napomenula na početku našeg razgovora da sam pristalica estetske dermatologije, to su znači neki minimalni zahvati, i da smatram da svi treba da starimo na neki lep način, prirodan. Inače sam pristalica prirodne lepote i svega. Tako da u trenutku kada dođe vreme za to, ne znam, u nekom petoj deceniji mog života, sigurno ću se podvrgnuti nekoj vrsti estetske hirurgije kad budem morala. I naravno sa merom, i da to ne bude nešto što bi promenilo moju lepotu i zapravo moj izgled i ono što mene obeležava. Znači, samo da zadržim ovo što imam, u tom domenu bi se podvrgla estetskoj hirurgiji.